No stop. A što se skijaš gol? Pa i ovoj koja će mi padat dlaka tu i koji kompir. Dedo. Može. Ubica. Da te stavim Lizu Luffy? Ma sreći li. A? Ti ostavljam za Luffy, si normalno. Samo za Luffy da te stavim. Ma ne moj. Ako teraz cirku zemi. Nebe ne. Babo, ne treba ti to ćelimče. Jer sam ti rekao da ne treba. Ne! Se igraš? Šalim se, djede. Ne moj vikam! Grbinu da diraš. Što se namrštio, dedo? Na, dedo? Ej! Pa ja li ću sad da pevam. Pa koje se mrštiš? Mrštim se. Pa lepo ga šišaj. Pa šta je mašina? Šta je mašina? Moja. A ovo je na zemi, vidi. Koji do neja? Paša, šta? Ajde pa da ti napravim frizuru. Dedo? O, dedo. Čekaj, stani. Stani, ne mrdaj. Ne mrdaj. Ne diraj veđe da mi kratiš! Ne bre, stani. Jebo taj neki. Stani, boj. Otiš. Nemoj to da mi radiš. Stati je. O? Pa za to što ne valja ko čup konj. Budala. Ne si igra, jebote, pas! Da sam ti lepo skratio. Skratio si, begaj mrš. Čekaj ovde, sisku malo. Begaj! Čekaj, stani, nije gotovo, nije gotovo. Hajde, zajebi me. Stani. Bradu. Zajebi. Stani, bradu. Zajebi. Ove boje, nemoj to da radiš. Gotovo, šišan si. Ben ti budalu, ti je ben. Ej, ustaj. Ajde, ustaj! Gotovo. Ti štoka. U budalu ti jebem! Pa šiša mi grbinu i ovoj, ne, nemoj se smesi ti! Budalo jedna, ko to ti bukne posle. Kaj će me bukne? Neće. Imaš na leđa. Kod imam umoru ti očukajme? Pa više nema šišanje, baš. Čiješ u gradu? Najdje u kuracu. Da vidim kako si šišan, stani. Čekaj. Okreni se. Okreni se da te vidim. Ajde. Gledaj šta sam ga lepo skratio.